Ćao drugari i drugarice, sad smo došli na vikend, sad ćemo se igrati žmurke. Ja ću brojati, a Seka će se sakrivati. Idemo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ko se nije skrio, magarac je bio. Drugari, nešto mi sumnjivo iza ovog drveta, šta mislite, je li ovdje? Idemo pogledat. Našao sam te! Da Seka broji. Da je pregledano. Na šta se žali? Plaće. Pa ovako, meni izgleda okej, sad da joj... Je li ima zupće? Nema. Sad ćemo da joj vidimo zupće. Pa evo vidite da je krenuo jedan zubić, zato plaće, zato je nervozna. Beba će biti u redu. Ove ćemo zadati, dati joj kremu i evo vam imate u apoteci. Hvala za krem, ja sam se zabrinula. Doviđenja. Doviđenja. Kupamo bebu. Čuvaj sad. Da ja zovem mrkak. Nemoj beba. Jesi ledena voda? Mjestala. Hajde, rukice da joj malo indribamo. Baš ona prljava bila. Baš je sva prljava. Ko prla lož. Da! Joj, moramo usnimo. Da, malo je usnice. Ja ćemo morat drugari drugu bebu. Ove sve prljave. Jer je bila... Ti je skidaj on. Hajde. Iži. Otava na teški. Evo gotova si. Gdje sad će svijeta da se istušira. Sikici draga. Eto ga nosi, a sad ćemo u Seku istuširati. Idemo da je sad kupamo. Ona će se drugar samo istuširati. Eto, ko nam ušiva da ja i drugari kupamo. Malo ćemo ovako, ćemo... Ovako. Što? Ja ću kidat tu, ide tu sad presplaći. Našla sam ja stvar. A ja ću evo. Sad ćemo te vadit. Glavu ovako. I hac. Idemo. Pamir šubede. Jesu ovu malo napatira? Jesam.